Dragana Mitrović je otkrila nove detalje o Mini Vrbaški koje zna. Pre nego što je Mina ušla u vezu sa Mišelom, Anji i meni je pričala o Mensuru, da ga voli i da se čuje sa njenom mamom, rekla je Dragana i dodala. Ona je izlazila par puta kada je imala smrtni slučaj, pa je to spomenula. Ona sigurno pati za Mensurom, izgleda pati i za svima. Kažem, meni je pre veze sa Mišelom pominjala Mensura, otkrila je Dragana koja je istakla da Mišela neće previše komentarisati jer joj stižu raznorazne poruke od pevačevih fanova i fanova Milice Kermes.